Dobro večer i dobrodošli na svečano otvaranje 13. Međunarodnog festivala Roze Festa, manifestacije koju kulturni centar organizuje u slavu književnosti, pisaca i čitalaca. Za proteklih 12 godina naši gosti su bili neki od najznačajnijih i najvećih savremenih srpskih i svjetskih pisaca do kojih smo mogli doći. I ovogodišnji Proze Fest organizuje Kulturni centar Novog Sada uz podršku Gradske uprave za kulturu i uz dragocijeno učešće učenika novosadskih gimnazija i podršku njihovih profesora. Rekoh da je na Proze Festu učestvovalo 100 slavnih pisaca, a večeras su sa nama također značajni pisci. Da vas molim da ih pozdravimo. Viktor Jerofejev Rusijan. Draginja Ramadanski Srbije. Roland Orčik iz Mađarske. Dejan Trajkovski iz Severne Makedonije. Ne znam da li je stigao, ali svejedno pozdravit ćemo je Natalija Fedovčuk iz Poljske. I Milutin Žepavlov iz Srbije. Prvo je da sa nama bude i Steve Sam Sandberg iz Švedske, ali kako sam obaviješten, imaju nekih problema u saobraćaju. Dakle, ista stvar je manje više i u Srbiji i u Švedskoj, pa predlažem da ga pozdravimo jednim daljinskim metodom. Ja mislim da sam za početak rekao sve što je do mene, a sada pozivam gospodina Bojana Panaotovića, direktora Kulturnog centra, da nam se obrati. Gospodine Panaotović, izvolite. Da su malo mlađi naši urednici književnog programa, mislim na Nedeljka Mamulu i na gospodina Sladoja koji je držao uvodnu reč, verovatno bismo u istorijatu Proze Festa imali i Homera, i Getea, i Balzaka, i Ivu Andrića, i Kunderu, i Bukovskog, i sada misle ovi mladi ljudi da je to hiperbola, tu su ovi stručnjaci pa će paziti na terminologiju. Ali da li je hiperbola ili ne, pogledajte ako budete imali vremena ove uokvirene plakate od prizemlja do gore, ko sve nije učestvovao na ovom Proze Festu, zaključno sa prošle i pretprošle godine Nobelovcima Ljosom i Pamukom, Hankeom koji nije Nobelovac, a trebalo je da bude iz političkih razloga i tako dalje i tako dalje. Prema tome, nije hiperbola, nego je istina. Da su malo mlađi, imali bismo sve što čitav taj panteon može da obuhvati. Naš uvaženi laureat, a ja sam rekao i prošle godine kada je uvaženi Miljenko Jergović primao nagradu iz mojih ruku, da su nama svi učesnici podjednako relevantni i važni i nagradu dobija samo prvi među jednakima. No, doktorska disertacija gospodina Jerofejeva beše odnos Dostojevskog i francuskog egzistencijalizma. Pa Dostojevski je rekao, ako dobro citiram, da nema veće fantastike od one koju može da pruži realan život. Dakle, nema veće fantastike u najpozitivnijem smislu reči od one da vi u Novom Sadu, koji je jedan relativno mali grad za svetske okvire, imate so soli evropske i svetske književnosti. To je fascinantno i to radi nekoliko naših dobrih i skromnih ljudi
u našem književnom programu, u našoj književnoj redakciji, koji zaslužuju svaku pohvalu. Vi znate da je Novi Sad Evropska predstavnica kulture 2021. godine, ali mi smo ovde u ovoj zgradi u Katoličkoj porti 5, Evropska i svetska predstavnica kulture već godinama i decenijama, kad pogledate unazad. Pre neki dan gospodin Mamula izvadio iz arhive Borgesovo pismo da će doći na Prozerfest, nije došao, smrt ga je sprečila. Dakle, ne preterujemo. Stvarnost je da je ovo zaista epicentar evropske i svetske književnosti. Pošto nije red da se duži ovim uvodima, moram da kažem još jednu važnu stvar, da je cilj da književnost spaja ljude, ruši predrasude, nasrće na glupost, primitivizam i šovinizam, širi vidike i obrazovanje. Međutim, u vremenima u kojima živimo, mrka je kapa. Gospodine Jergoviću, mi za 5 dana imamo konferenciju o regionalnoj stabilnosti u istom ovom prostoru, gde dolazi profesor Markovina iz Splita, mnogi drugi ugledni ljudi, i mi već danima, kako kažu vlasi, bacamo pasulj, da li će jedan od učesnika, Gordan Duhaček, uvaženi novinar portala indeks.hr, biti prisutan zato što su ga uhapsili u Zagrebu zbog 2 satirične pesme na Twitteru. Dakle, mi treba da doći će Duhaček i u ponedeljak je konferencija o regionalnoj stabilnosti, posle mnogo muka i peripetija. Valjda, da me ne čuje zlo, ne mogu da kucam u drvo. Dakle, govorimo o 21. veku, veku duhovnosti, kulture i svakovrsnog napretka i progresa, tako bi trebalo da bude, a imamo u praksi, posebno na Balkanu, velike probleme sa elementarnim stvarima vezanim za ljudska prava, ljudske slobode i sve ostalo. Želim da najpre ovi mladi ljudi u eri digitalizacije i zurenja u mobilne telefone, tablete i računare, gde zamire volja za čitanjem i pisanom rečju, želim da vi, slavni pisci iz zemalja iz kojih dolazite, upalite tu vatru i tu baklju u njima da čitaju naravno ispravne i dobre stvari, ne one koje ljude teraju na zlo, da idemo ka jedinstvu, normalnosti i prosperitetu, jer ovde posebno na Balkanu, ne poproste ovi koji dolaze iz većih zemalja, freudovski rečeno narcizam malih razlika je jeziva stvar i ukoliko želimo da živimo normalno, to moramo prevazilaziti. Hvala još jednom svima koji su došli na ovo otvaranje, a najpre hvala piscima koji su nas blagodarili svojim društvom. Karo ljudi,
čuti još jednom u toku programa. Kao što znate, festival proze dodjeljuje nagradu, sad već veoma uglednu i prestižnu, Milova Vidaković, prestižnu i uglednu zato što su je dobili značajni pisci, pored ostalog i Alberto Mangel, Claudio Magris, David Grossman, Đerđ Konrad, Evgenij Vodolazki, Slobodan Tišma, Milisav Savić, Ali i Mario Vargas, Ljosa, Orhan, Pamuk, Peter Handke. Vjerovatno sam nekoga propustio i zaboravio, ali ne i Miljenka Jergovića, prošlogodišnjeg dobitnika nagrade Milovan Vidokovića. Običaj je da baš onaj ko prethodne godine dobije nagradu otvori, zvanično otvori i ovogodišnju manifestaciju, pa ja Miljenka Jergovića pozivam da to učini. Izvolite. Pa, moram priznati da bi meni bilo zapravo puno draže da otvaram 12. Proze Fest ili 14. Proze Fest. Jer koliko god to zvučalo banalno, ja imam predrasudu prema broju 13. Ta predrasuda je naravno krajnje banalna zato što ju imaju mnogi. I zato što je ta predrasuda neka vrsta općeg mjesta i na toj predrasudi se zasniva jedna negativna kolektivna mitologija, a Boga mi i jedna negativna kolektivna etika. I ko zna, možda jednoga dana izbije neki rat ili barem neki teroristički napad, ili barem neko lokalno klanje, zbog broja 13 i zbog predrasude o broju 13. Mi se međutim danas nalazimo na nečemu što jest i što bi uvijek trebalo biti slavlje književnosti, slavlje priče, slavlje teksta, slavlje rime. I u osnovi uvijek i na svaki način slavljenje nečega što nije kolektivno. Što je dakle do posljednje srži, do posljednje rečenice i do posljednje riječi individualizirano. A ono što je individualizirano, to nas zapravo spašava od klanja, od terorističkog napada ničim izazvanog ili izazvanog brojem 13, i to je ono što nas zapravo spašava od rata. Jer jedino dok smo sami naspram svijeta, jedino dok je naša riječ sama naspram svijeta, mi smo nesposobni da se pretvorimo u masovne ubojice i u manijake. Jer svaki masovni ubojica ubija u ime neke kolektivne ideje. Čak i onda kada ne izgleda da je to kolektivna ideja. I ako književnost ima neku svrhu, a zapravo književnost nema nikakvu svrhu, književnost je samoj sebi svrha. Književnost je svrha ljudskosti. Ali ako ipak ima neku svrhu, onda je njena svrha da ljude zadrži u stanju izvan krda i da ljude zadrži u stanju jedinstvenosti, u stanju izvan mi, u onom stanju u kojem se ljudi ne pretvaraju u masovne ubojice. I u ime toga i smišlju na to ja ovaj Proze Fest koji počinje između onog prošlog koji je bio 12. i sljedećeg koji će biti 14. proglašavam otvoreni. Hvala. Mi smo se baš zbog Miljenka Jergovića potrudili da ove godine
13. ne bude u petak, mada ni utorak u tom pogledu nije mnogo bolji. Ali da bismo razbili to dejstvo, rđavo dejstvo magije i praznovjerja, Nedeljko Mamula ima jedan prigodan poklon za gospodina Jergovića. To ima naime pismo Aleksandra Tišme, koje nam je u septembru 2000. godine, kad je Milenko bio je mlad pisac, tek izbegao iz Sarajeva u Zagreb, napisao i preporučio nam da pozovemo Milenka Jergovića, da ga ugostimo ovde u Novom Sadu. I pismo je opisano kakav je Jergović, to ja neću čitati, ne bi bilo dobro. A potpisao je Tišma i stavio je broj telefona koji mislim da se nije ni mijenio. Miljenko, evo ti ova uspomena koju smo sačuvali iz 2020. Hvala. Hvala i te. Hvala. U međuvremenu je stigla i Natalija Fedorčuk, pa da je pozdravim. Stručni žiri u sastavu Bojana Kovačević Petrović, predsjednik ili predsjednica kako voli, i obični članovi Nenad Šaponja, Nedeljko Mamula, Alen Bešić i Đorđe Sladoje, odlučio da se nagrada 13. Međunarodnog festivala proze dodijeli piscu iz Rusije, Igoru, Viktoru i Jerofejevu. Molim vas da ovu odluku pozdravite jednim aplauzom. A sada molim gospodina Bojana Panaotovića da uruči nagradu, a gospodina Viktora Jerofejeva da nagradu primi i da nam se tim povodom obrati. Спасибо. Хвала. Вообще я вас боюсь. Вообще я вас и боим за. Потому что вы можете меня сделать таким добрым, мягким, гуманистическим писателем, а я этого не хочу. А можете, что вы можете назвать добрым, мягким, гуманистическим писателем, а я этого не желаю. Я всегда шел против течения. Я всегда иду против струя. И против течения русской литературы, и часто против течения. Против токова русской книженности, часто против токова, я не знаю. Эпиграфом к русской литературе я нашел слова Тургенева, которые сказаны в романе «Отцы и дети». Као эпиграф русской книженности я нашел сам эпиграф, смотря на сутую речи Тургенева, которую он написал в своем романе «Отчеви дети». Там Базаров, главный герой, говорит: «Человек хорош, обстоятельства плохи». Там Базаров, главный юнок, говорит: «Человек е добр, околности су лоши». Получается, что надо менять обстоятельства. И испада, да, треба менять околности. Но я задаю себе вопрос, а кто создал эти плохие обстоятельства? А я стану питам, а кто створил те лоши околности? Как хороший человек мог создать плохие обстоятельства? Какой добр человек мог бы створить лоши околности? И это одна из тем того, что я делаю. И то я знала тема о том, о чем я пишу. Несколько лет назад на франкфуртской книжной ярмарке... Пе несколько годин на франкфуртском книжном сайме. Какой-то русский читатель встал в зале и крикнул. Знаете, русские всегда так кричат и задают самые коварные вопросы. Русский читатель встал в зале и так крикнул, как вы знаете, русские умеют так
kriknu i da postave veoma... On kriknu, Jerofejev, što takoje kultura? On je viknuo, šta je to kultura? I ja понимал, što деваться некуда, надо коротко говорить. И пришло в голову, что культура – это борьба с энтропией. И схватил сам, да, se ne mogu izvući, da treba kratko da odgovorim, i smislio sam odgovor da je kultura borba sa entropijom. To je borba sa haosom, borba sa raspadom. Borba sa haosom, borba sa raspadanjem. I vopće, vidimo, naš čovječki projekt kak raz je svezan sa toj borbom. I kao što je očigledno, čitav naš ljudski projekat je upravo vezan sa tom borbom. I da mi neplohko borim se, inakda savsem ne borim se, inakda borim se вместе с энтропией против нас. Некогда се лоше боримо, некогда се вообще не боримо, некогда се заедно с энтропией боримо против нас самих. Я вам обещаю быть нетерпимой к энтропии, но это не значит, что быть терпимым человеку. Я вам обещаю, да нечу поднять энтропию, але то не значит, да чу бити стерпим. Спасибо моему издателю. Хвала моему издавачу. Моей переводчице, одной из, но самой, наверное, для меня любимой. Мы очень похожи, русские и сербы, это тоже пугает. Mi smo veoma slični, Rusi i Srbi, i to takođe plaši, se strašuje. Но пугает, и с другой стороны думаешь о том, что действительно, если вы мне вручаете премию, то значит, все-таки когда-то и в России мне что-то вручат. Но плаши то, что значи, ако от вас добием премию, значи да ће некад, да нешто си Руси спрему. То есть это только доброе начало? То је само је добро почетак. А может быть и никогда не дождусь. Но в любом случае, огромное спасибо городу, огромное спасибо культурному центру. Я, по сути дела, первый раз здесь, в Новом Саде, потому что один раз приехал, на 2 часа выступил и уехал опять в Белград. Первый раз в Новом Саде, в самом деле, буквально с ума довезли, на книжную речь и отвезли. Не видел град. Но все-таки я понял, что был в Новом Саде. Ali sam shvatio da sam bio u Novom Sadu. Ja vam želaju sve samog dobrova. Mne očinj važno što v Srbije prevedeno 10 knjig. Želim vama sve najbolje. Za mene je vama važno što v Srbiji izašlo 10 mojih knjiga. Sjevodnje pogovarim o novoj i o rozovoj mišli. Danas ćemo govoriti o mojoj najnovijoj knjizi Ružičaste mišljice. No, eto, kažete, bude čučuć popođe. No, to će biti malo kasnije. Spasibo. Hvala. Čestitke gospodinu Jerofejevu u nadi da mu ova nagrada koju je dobio u Srbiji neće škoditi u Rusiji, a vas sad pozivam na koktel, napravimo na pauzu jer kokteli su uvijek.